U predškolskoj ustanovi Poletarac iz Odžaka svaki dan tokom Dečije nedelje posvećen je različitim aktivnostima, a jedno od tradicionalnih dešavanja je humanitarni Dečiji vašar. Radionicama koje prethode Dečijem vašaru, Poletarci zajedno sa vaspitačima izrađuju igračke, ukrase i druge predmete koje će izložiti na prodaju. Dečiji vašar biće održan u svim objektima predškolske ustanove. Zabeležili smo kako je to izgledalo u vrtiću Poletarac i od pedagogice Bojane Kuposinac čuli nešto više o ovoj aktivnosti. U Poletarcu je naša zajednička vrednost, solidarnost i humanost i to želimo da negujemo kod dece. Sva sredstva koja budu prikupljena biće uplaćena organizaciji NURDOR i dečijem odeljenju, onkološkom dečijem odeljenju u bolnici u Novom Sadu. Ono što hoću da kažem je da se dečiji humanitarni vašar odvija u svim mestima naše opštine tokom cele nedelje, a dani su određeni u dogovoru sa vaspitačima i roditeljima. Ono što nisam istakla je da danas na dečijem vašaru deca izlažu i prodaju, znači, produkte svog stvaralaštva, igračke, ručno pravljene igračke i još neke materijale iz NURDOR-a koje smo dobili. I tokom ove dečije nedelje Poletarci će učiti o svojim pravima, ali i da budu humani i saosećaju sa drugima kojima je pomoć potrebna. Humanitarni vašar je idealna prilika da najmlađi pokažu kreativnost i tako pomognu deci oboleloj od raka.